leče. Prelep, dirljiv i duhovit film. To je ukratko opis filma Leto kada sam naučila da letim. Kako jedan film urađen po jednoj knjizi za decu učinio da se svi osjećamo bolje, da se smejemo i plačemo u isto vreme, da nas podsjeti na vrednosti koje smo danas zaboravili, da nas ponovo nauči da je život kratak i da treba da cenimo svaki njegov trenutak. Kako i kada su odlučili da udruže snage, to su samo neka od pitanja za tvorca ove čudesne filmske magije. Moji gosti su Jasminka Petrović, pisac knjige Leto kada sam naučila da letim i Radivoje Raša Andrić, reditelj. Ali prvo da pogledamo koji su to događaje obeležili nedelju za nama. Premijere predstave Godine vrana po tekstu i u režiji Siniše Kovačevića, koja se dešava tokom okupacije i neposredno nakon oslobođenja Beograda u Prvom svetskom ratu, održane su 12. i 13. marta na velikoj sceni Narodnog pozorišta. U središtu priče nalazi se porodica Rajić, čiji se život, nakon jedne sitne krađe uglja, učinjene u krajnjoj nuždi tokom ratnih godina, menja iz korena i pretvara u tragediju. U predstavi igraju Kalina Kovačević, Aleksandar Srećković, Petar Strugar, Branislav Tomašević, Ljiljana Blagojević, Sonja Kolačarić, Bojan Krivokapić, Hadži Nenad Maričić, Miodrag Krivokapić. U predstavi učestvuju i članice baleta Narodnog pozorišta, učenice baletske škole Lujo Davičo, kao i student glume Fakulteta savremenih umetnosti. Pisac David Albahari predstavio je svoj novi roman Pogovor 14. marta u Jevrejskom kulturnom centru u Beogradu. Promociji knjige prisustvovale su brojne zvanice, među kojima i pisac Svetislav Basara, koji je delo pisao kao vrtoglavicu osjećanja i dešavanja. Čitaoce u ovom neuobičajenom narativu vodi misterioznim i komplikovanim putevima afričko-evropskih odnosa, lavirintom nestalih i neravnopravnih veza dva sudbinski izukrštana kontinenta. Ovo je pogovor za roman koji će, nadam se, stići do vas ili do mene u nekoj bližoj ili dalje budućnosti. Bolje bliže. U Zagrebu je u 83. godini preminuo čuveni novinar i pisac Igor Mandić. Pisao je isključivo na pisaćoj mašini i nikada nije koristio kompjuter. Bio je vrhunski polemičar, pronicljiv, duhovit i veoma je realno sagledavao odnose zemalja u regionu nakon raspada bivše države. Govorio je da je sve što je imao originalno reći zapisao u svojim knjigama. Napisao je 34 knjige. Pozorišna trupa Lines Ballet koreografa Alonsa Kinga iz San Francisca 16. marta je otvorila 19. izdanje Beogradskog festivala igre u operi i teatru Madlenijanum. Na programu su bile dve kratke predstave, jednočinke kao svojevrsni diptih, lični element i azot. Festival igre održava se u Beogradu i Novom Sadu i trajeće do 12. aprila. Povodom obeležavanja dana sećanja na pogrom na Kosovu i Metohiji, 17. marta film Mrak Dušana Milića počeo je bioskopski život u Srbiji. Film Mrak je inspirisan istinitom pričom, dirljivim pismom jedne devojčice sa Kosova koje je posvećeno nestalom ocu. Da ti nestane sin, da ti nestane zet, da strepiš šta će biti sa ćerkom, sa unukom i tako dalje, to su zaista situacije koje valjda ne treba komentarisati. Od uskrsa nam struja sad nestaje svaki dan. Noću skoro više uopšte ne spavamo. Veliki je strah među ljudima. Rock grupa Orthodox Celts održala 17. marta koncert u sali Amerikana Doma omladine Beograda povodom tradicionalnog irskog praznika Dan Svetog Patrika. Ruska baletska zvezda prima balerina Olga Smirnova napustila je Boljšoj teatar u Moskvi nakon što je osudila rusku invaziju na Ukrajinu, prenosi Guardian. Ona će se, kako piše list, pridružiti holandskom nacionalnom baletu, gde će partner na sceni biti solista Viktor Kajšete, koji je napustio balet Marinski u Sankt Peterburgu kao odgovor na rat. Najznačajniji violončelista današnjice, Julijan Štekel, nastupio je sa Beogradskom filharmonijom u Kolarcu.
Na repertuaru su bila Sibeliusova dela Noćna vožnja i svitanje i Treća simfonija, kao i Blohov Šelomo za violončelo i orkestar. Julijan Štekel priznat je kao jedan od vodećih violončelista našeg vremena. Nagrađivan je prestižnim nagradama i pozitivnim kritikama širom sveta za svoje majstralne, autentične interpretacije. Film Leto kada sam naučila da letim za skoro mjesec dana vidjelo je više od 100.000 ljudi. A da biste znali zašto i koju to čudesnu magiju nosi, morate svakako da ga pogledate. Ali preporučujem i pored filma da pročitate i knjigu po kojoj je film rađen. To je knjiga Jasminke Petrović, Leto kada sam naučila da letim. Jasminka Petrović pisac i Radivoj Raša Andrić koji je režirao ovaj film su moji gosti večeras. Dobroveče i hvala vam što ste došli. I moj prvi utisak kada sam gledala film, mislim da je to bilo 16. februara kada je bila premijera, to do sad nisam vidjela nikad u bioskopu, da je publika skandirala pre početka projekcije. Imala sam utisak kao da sam na moru, da je neka karnevalska atmosfera, da su jedva čekali ljudi da počne projekcija filma. Jeste vi tad bili u sali ili ste bili u backstage-u? Ili su vam pričali ovaj gledalci o tome? Bio sam u sali s tim što, mislim, malo taj, ipak da spustim loptu. Ali treba uzeti u obzir da je to publika sa premijere. Znači, to su uglavnom ljudi koji su pozvani da dođu. Nije to baš prava publika. A kako sad? Ajde objasnite mi sad, pa, koja mislim, je to prava publika i ona koja... Ne, i oni su prava publika, ali mislim, nisu ono, nije bilo mnogo dece na toj premijeri. Bili su uglavnom odrasli ljudi, jeli? Mislite, oni su ovi nostalgični? I oni su malo i navijeli za film, tako da ne treba suditi baš u filmu prema tome. Ali ne sudim, ali je neobično, evo, na koliko ste vi premijera bili sad kad već to pomenjete, gde je tako nešto bilo pre početka filma? Pa ne, evo, ja imam dovoljno godina, ali nisam. Mislim ovaj film Leto kada sam naučila da letim je prvi gde sam to stvarno doživjela na premijeri. Da. Dobro, Vasil je napisao odličnu muziku i tu počne muzika i kako je krenula muzika, ljudi su krenuli već da im bude dobro i bilo je onda skandiranje. I zanima me Beograd, Novi Sad, mislim, nije to Srbija. Kako publika reaguje po manjim mestima? Gde ste sve bili do sada? Da li vam prilaze? Šta vas pitaju? Mislim, obično kad im pomenete film, kažu, aha, a da li mogu i mala deca da idu da gledaju film? Kažem, naravno. To je film porodični. Nismo bili na mnogo mesta. Bili smo za sad u Nišu, Kragujevcu i Novom Sadu i dobro u Beogradu. A nismo bili na mnogo mesta zato što ljudi, publika voli da vidi glumce posle jeli projekcije, kad neko dolazi gost, šta će da gleda nas dvoje. A glumci, Olga je zauzeta, ona snima serije. Klara ide u školu. Znači, vrlo su ograničene mogućnosti kad mogu glumci da idu. Ostali glumci uopšte nisu, većina njih iz Beograda, Žarko živi u Americi, Snježana je i Vanda su iz Splita, deca ova druga su iz Splita i Zadra. Znači, kad nema Olge, onda malo je glupo da se publika razočara kad vidi mene. I ove mlade zvezde koje idu u školu. Ko je sad ovaj čovek? E sad dobro, ajde, želim da mi ispričate uopšte kako ste došli na ideju da sarađujete, da snimite uopšte film po Jasminkine knjizi. Je li se to krčkalo duže vreme ili je na ideju došla Jasminka? Pa ja sam napisala knjigu 2015. i knjiga je već onako izazvala pažnju, ali evo ja sad imam prilike da vidim koliko je zaista film jači mediji, ali osim toga i koliko treba vremena da se snimi film, jer je mene pozvao Milan Stojanović iz Sense Production i rekao da bi oni planirali, ja sam rekla divno, vrlo smo se brzo dogovorili i on je rekao pa to će biti za 5-6 godina. I ja sam se zapanjila kao 5-6 godina. Mislim, zaista je to... Zapanjilo vas je vreme. Vreme, koliko je to potrebno da bi se jedan film snimio.
ali nekako od početka je ta saradnja išla zasnovana na poverenju i oni su mene povremeno obaveštavali, slali mi scenario fazu po fazu i onda jednog dana su javili, mi smo nešto razmišljali da Raša Andrić bude reditelj, ja sam rekla divno, bravo. A ko je radio na scenariju sad kad ste pominjali? Ljubica Luković, ona je tek što je tada završila, ona je baš tek što je diplomirala, da. I meni jako bilo zanimljivo jer sam igrom slučaja poznavala njenu mamu i ona je bila moj fan dok je još bila u osnovnoj školi. I ni ona ni ja nismo sanjale da ćemo sarađivati. Tako da je meni bilo drago kad sam čula da je to baš ona. Ja sam bila presrećna. I onda je prva ta ruka, onako, kad sam ja to pročitala, rekao, to je to. To je to. Ali ste poznavali Rašu pre toga? Ne, ja sam odlično poznavala Vladu Andrića i Bojanu Andrić, roditelje, a nekako nikad se nismo nas dvoje lično upoznala. Znala sam, naravno, njegove filmove. Ali smo nekako preko mame i tate, kao da kad smo se videli, ja sam imala utisak da ja njega znam ceo život. Pa da, kao glavna junakinja koja se pita, pa nije valjda ću da provedem odmor sa dve lude babe. Tako da je nekako da... Kada je bilo ono sa predstavom za decu oštećenog sluha, to je bilo kad je ali već... Ali već smo mi krenuli, da, već smo se tad upoznali, pa smo onda... Da, nešto smo, neki projekat krenuli, mislim da ćemo ga izgurati. Moramo. Da napravimo predstavu za decu sa oštećenim sluhom, što do sad u stvari... Po letu? Ne, nešto druga priča, drugo. Skroz. Da, to su naši tajni planovi. Dobro, o tome kada da. Za to dođe vreme. I sad kažite mi kako je izgledalo to, upoznate se vas dvoje, ste zajedno sarađivali i na izboru glumaca ili... Ne, eto ne. Sad taj deo. I meni, ja se zahvaljujem, znači i Sense Production i Raši, što meni ništa tu nisu uključivali, jer ja sam vrlo emotivna. Jeste bili radoznali jeste bili jedan dan? Na snimanju. Ne, na snimanju sam bila. Kako to izgleda? Na snimanju sam bila, ali nekako ja sam od početka, kako kažem, ja sam pisac za decu. Ja to znam. Ja znam da pišem knjige. Ne znam da pišem scenario. Što bi se ja sad tu gurala kad neke stvari koje ljudi uče na fakultetu i bave se time godinama. Ali mislim da je ključ to poverenje. Jer ja sam nekako, kad sam ja čula da je Raša, Ljiljana Marinković, direktorka kreativnog centra, one odmah smo rekli, sad možemo da se opustimo. I nekako možemo da budemo mirni, jer je Raša sarađivao sa kreativnim, on je sa njim uradio knjigu Kako snimiti film, a vrlo smo svi umreženi bili sa Vladom Andrićem i onda u jednom trenutku se i Vlada Andrić uključio u scenariju. E, onda sam čak prestala da čitam scenariju, zato što znam ko je čovek i kako razmišlja i to je to. I htela sam da se iznenadim kad sam gledala film. Jeste se iznenadili? Najpozitivnije moguće. Ali ono što je zanimljivo da je film sniman, ako možemo tako kažemo, u neku najluđe ili najgore vreme, po sve nas u vreme pandemije, da je sniman u Beogradu, deo na Hvaru, koliko je to u stvari na neki način prolongiralo ili produžilo samo pojavljivanje filma u bioskopu? Rašu ili nije? Ili ste vi to radili temeljno, polako, da vas to nije baš omelo mnogo? Nama je, meni je u stvari, pa i nama, svima zajedno, moram to da kažem, korona malo pomogla, jer je produžila vreme priprema, vreme koje smo mogli da imamo za rad na scenariju i za traženje glumaca. A pripreme su užasno važne u filmu, važnije od snimanja praktično. Zato što ti ako pripremiš dobro... A kako izgledaju pripreme za, recimo, imali ste dobar scenarij, je li to najvažnije za film u stvari? Da imate dobru priču? Znači, te 2018. na primjer, prvu ruku scenarija, do 2020. kad smo krenuli da snimamo, je bila recimo 16. ruka scenarija. Znači, to je ozbiljan posao, jer scenarijo nije... Prvo je kao struktura i osnovna priča, onda moraš da sprovedeš svaki lik konsekventno, onda moraju ti likovi da reaguju i da rade stvari iz motivacije, ali ne bilo koje motivacije, nego motivacije koje dolazi iz njih.
pa onda kako jedni na drugi utiču, pa onda gledaš smenu dana i noći, pa gledaš kako se smenjuju eksterijeri i enterijeri i to svaka, to ne možeš jednim pogledom da sagledaš, nego mora da se piše i piše i prolazi i čisti i čisti. I da prođe vreme i da legne, to hoćete da kažete. I treba i da legne, nego ti svaki put nađeš nešto novo. Aha, ovo bi možda bilo zanimljivije. Aha, ova scena je predugačka, ovo je možda dosadno. Ovo nam predugo traja, ovo je uvod, ljudi će izaći iz bioskopa i tako dalje i tako dalje. Znači, to je dugotrajan posao, zato što roman i uopšte literatura ima mnogo slobodnije zakonitosti nego što su zakonitosti filma, a zakonitosti filma prva i osnovna je da održi pažnju publike. Jer šta god ti hteo da kažeš pametno, smešno ili dobro, nećeš stići da kažeš ako ne zadržiš pažnju publike. Pa to vam je ono kao za novinara važi, ako ne uspeš da kažeš u 15 rečenica, nećeš ni u 35. Tako je. Ti, mislim, imao ono neko pravilo da kao u prvih, recimo, 7 sekundi, dok je još špica, mora da bude jasno koji je žanr. Da li je horor, da li je dečiji film. Pa onda ne znam do kog minuta mora da se desi zaplet, do kog minuta dramski čvor, inače ode pažnja. To je, znači, jedna stvar, izvini, a druga stvar je biranje glumaca. Znači, a ti imaš dobar scenariju, ali ako ne izabereš dobru podelu, a dobra podela ne znači da izabereš najbolje pojedince među glumcima, nego da uspeš da stvoriš... Tim, mislite da stvorite tim koji će to traje. Dobro da funkcioniše, tako kao to, na nekoj utakmici. Tako je, i to traje, naročito kada nemaš sve profesionalne glumce, nego kad su neki na turščici. A vi uglavnom niste imali profesionalne. Pa ne, imao sam pa deo dobro, deo, imali ste, da. Ali deca nisu. A kako onda ste birali decu? Pa, mislim, to dodatno produžava taj rad, je li tako? Jeste, ali su ljudi, Milan i Maja i Sens produkcije su bili fenomenalni jer su oni kapirali koliko je to važno. Nisu rekli, ajde bre, šta sad, birate decu 6 meseci. Jer mi smo bukvalno birali 6 meseci, možda i godinu dana, ja se više ni ne sećam. Znači, imao sam 5 saradnika, za 5 ljudi je radilo za ovaj film samo oko izbora deca. Oko traženja dece i izbora dece. Posle sam ja doneo krajnju odluku, to je posao reditelja, ali su mi tražili drugi ljudi. Koliko ste imali prijavljene dece na castingu? Nije bilo mnogo, zato što je odmah na početku Jelena Gavrilović je radila taj prvi casting u Srbiji, Čejan Černić u Hrvatskoj. Oni su, pošto je Jelena Gavrilović rediteljka i Čejan Černić je rediteljka, oni su odmah u tom biranju, odmah su je prolazilo kroz neki filter način, neki da. Njihov, da, i onda su kao pravilno malo širi izbor, ali ne onaj totalno najširi izbor. Ja sam radio kao pomoćnik režije u pripremama za film Rane Srđana Dragovića, gde smo tražili onu dvojicu, nas je 5... Koji su obeležili taj film, da. Jeste, nas je 5 tražilo, njih dvojicu, 5 ljudi sa 5 kamera, idu po školama, možeš da obiđeš 2 škole dnevno, pre podne jednu smenu, pa tričiš u neku obližnju školu, stigneš i ono poslije 3 časa drugu smenu, onda malo se sušiš, onda ideš u onu prvu školu na prvu smenu, na prvi deo druge smene i drugi deo. I mislim, to traje i traje i traje, dok nismo ukapirali da uopšte decu ne treba da tražimo po školama, nego iza škola, odnosno da pravilimo gde beže. Mislite za film Rane? Za film Rane. Ali to je posao koji se višestruko isplati posta na snimanju i naravno u rezultatu. Da nismo potrošili toliko vremena, da smo rekli, ovo klinka je super, aj s njom ćemo. Ko je najbolja glumica? Taj to. Aj, njih dve ćemo da spolimo, pa će nekako da prorade. Mislite, ne bi bilo to? Ne bi bilo to. Mora čovjek da radi stvarno ono posvećeno da bi, jer velike su pare u pitanju. Film mnogo košta i sad je nekako idiotski da ti ne uložiš svu moguću energiju i tražiš od svih mogućih ljudi pomoć da bi te pare nekako ipak opravdao. Jasminka, da li je Sofija, odnosno Klara, da li ste baš tako zamišljali? Pošto, znate, ljudi kad čitaju knjige i imaju vizualnu sliku junaka. Pa, ja sam se tu... Raša je rekao, izvinite, da film ne sme da bude dosadan, ne sme da davi, da mora da se gleda u dahu. Postoje knjige koje se isto tako čitaju u dahu, kao vaše. Pa ja sam se to izvežbala jer dečije knjige zahtevaju rad ilustratora.
ja imam svoj svet. Ja kad pišem, ja tačno imam mesto kad, ako se radnja dešava uvek u jednoj prostoriji, da ja zamislim da ja uđem u tu prostoriju i sednem na određen i onda pratim šta se dešava na mom nekom ekranu i onda to pišem. Ali ja sam naučila da kada ja završim, to je moj svet i to su moje slike. I kada dam ilustratoru, ja pustim da se on igra i da on ima svoj svet. Ja sam jednom doživjela da mi ilustratorka je sela ispred mene sa olovkom i papirom i kako da ilustrujem? Kud ja znam kako ćeš ti da ilustruješ? Znači, ja sam to naučila sa Bobom Živkovićem i Janom Petrović. Znači, ja sam se izigrala u pisanju, izvoli ti se sad igraj i ti pravi svoje slike. A onda ide predstava, onda ide film. Onda ide znači, film. Svako ima prava. Tako da ja imam svoje slike, ali kad gledam film, ja sad gledam Sofiju koja je Klara i ja mislim da je podela veličanstvena i ja sam igrom slučaja znala Klaru od ranije i ja sam se jako obradovala. Mislim, neverovatno da kada, tek kada su bili određeni ljudi odabrani, ispostavljalo se da ih ja znam na neke najrazličitije načine. A da to recimo uopšte nisam imala pojma jer nisam učestvovala u odabiru. I nekako svi smo povezani najčudnije. Svi u ekipi. A ovo sam samo htjela kada je Raša malo pre pričao, to sam lično doživjela jer sam ja bila u Lazarevcu na premijeri, ulazim u salu, prepuna, znači 500 mesta punih dece. U vreme epidemijskih mesta. Ja ulazim i pitam ovu organizatorku, direktorku. Šta se dešava, je to? Ne, ja sam pitala, gde ste nahvatali ovu decu? Jer ja često organizujem, to je nekad vrlo teško, treba se slože roditelji, direktor škole. Da ih dovedu. Da ih dovedu, da oni hoće, tinejdžeri, njima je to sve ono, blam, smor i tako dalje. Oni kažu, došli su sami. Ja rekao, jel stvarno, kaže, pa raspust je. To je bilo neposredno po... I onda sam stvarno shvatila. Znači, 500 dece je došlo samo inicijativno i sad kreće film. I ja sedim sa svom tom decom. I kreće i sad oni... To sam sad malo prije Raši objašnjavala, ali to je sve kao... Ceo film je kao udah-izdah. I kreće i oni... neka scena dolazi do vrhunca, spušta se i ja sad rekao, jao, sad će oni da gube pažnju, jer znam koliko im je kratka pažnja, sad će mobilni telefon. Ne, već ih je to uhvatilo nova scena i to je u talasima, oni u dahu gledaju. Ja mislim da je suština to što stvarno radim, da oni prepoznaju iskrenost. I ono što sam ja već više puta pričala, znači na snimanju je bila divna atmosfera. Ja sam to rekla, briga jedni o drugima, i zbog korone, i zbog emocija, i zbog jedna pažljivost, jedna dobrota je bila. Ja zaista verujem da to što se unese, ta energija, da to posle... Da, da to se osjeti. I evo još jedan detalj, kada smo bili zajedno u Novom Sadu, mi smo svi imali jedan trenutak da smo sedeli za stolom. Nas petoro, šestoro odraslih i deca. Znači, šta se obično dešava? Odrasli pričaju, a deca se smaraju. I onda vade telefone. Mi smo, ali spontano, sedeli pa svako od nas ode sa dvoje, troje dece i mi smo, oni su ravnopravno učestvovali. I to je bila atmosfera na filmu. I to se sve osjeća. I meni je to toliko bilo, to se samo ti onako proleti neka milina kad ono kao, to kad smo u Novom Sadu, eto sedeli. I onda, ne znam, razne su tu ideje, priče, mi smo s njima ravnopravno pričali. I mislim da je šta to neke... Pitali? Pa, bila je ideja, to mi je bilo simpatično, da je pitao Domagoj i kaže, Jasminka, da napišem drugi deo. Pa rekao, šta da napišem? On je rekao, zima kada sam naučila da skijam. Ali onda je Raša najozbiljnije objašnjavao zašto ne bi bilo dobro, jer je teško snimati na snegu i da on voli skijanje i da bi mu bilo teško da... Da ne skija nego. Na ovom snegu je pakao snimanje. Ne volite, sve, sve svako snimanje je pakao. Jel ne volite zimu? Ne, ne, ja obožavam, ja sam skijaš ozbiljan, ali ne bih volio da snimam na snegu zato što sad treba da bude, ono, ne znam, neukaljan sneg i sad glumac prođe jednom i ostanu tragovi. Šta sad? Znači, moraš da okrećeš celu kameru, onda čekaš da sunce dođe. Ali Raša to njima to povećava objašnjava. I budžet i sve ostalo i tako dalje. Da. Raša je to njima objašnjavao, znači dobro. To je jedan na jedan. Mi svi, takva atmosfera je bila sve vreme na snimanju. Poštovana deco. I to je to što deca u publici osjećaju. To je moj, ja mislim da je to tajna film.
A što kako je sve vreme poštovana deca. Da. A kako su se profesionalni glumci u filmu? Igra Olga Odanović, Žarko Laušević, Snježana Sinovčić, da. Vanda Boban i... Kako su sarađivali, mislim? Marijana Mitin. Da. Sa decom. Jesu deca malo bilo ono, jo, Olga Odanović, Žarko, pa kako ćemo s njima? Ili su... Zato služe te pripreme. Mm-hmm. Znači, da su se oni upoznali na snimanju, to ne bi bilo dobro. Ali mi smo imali pripreme, mi smo imali probe. Koliko vremena, da. Ne znam. Nije to nešto dugo. Jeste, dugo je. U pitanju su nedelje. U svakom slučaju sa Olgom i Klarom je trajalo nekoliko nedelja. Da napomenemo da Olga igra Klarinu baku. Olga igra Klarinu baku i najbitnije je bilo uspostaviti taj kontakt. Onda nam je došla iz Splita Snježana Sinovčić, pa nažalost je mogla da bude samo dva dana, pa smo imali pre podnevne, kao u smenama, probe i pre podne i popodne i uspeli smo sve da prođemo. Pre toga smo radili s njom čak i preko Skype-a, da bismo što više stvari ti ispričaš i na što više nađeš nekih rupica ili nekih tako kvačica koje nisu baš najbolje, na probama to sve uspeš da ispeglaš. Ako nema proba, to radiš na snimanju nema vremena, snimanje je skupo, mora brzo da ide i onda obično rezultat nije tako dobar. Znači, probe su bile suština svega. I koliko se puta ponavlja ova jedna scena? Ne, onda na snimanju nema mnogo ponavljanja. Nema mnogo ponavljanja. Mislim, bilo je naravno, ima neko pravilo, učili smo mi u školi da je recimo 6 puta normalno. Ranije kad smo snimali filmskom trakom, ti dobiješ 6 puta više trake nego što će film trajati, to znači da imaš 6 dublova, da tako kažem. Nekad napraviš 10, nekad napraviš 2. Nekad napraviš 1, kad iz prvog, ja sam od onih koji kad iz prvog uspe, kažem super, idemo dalje. Kao, pa ne, daj još jedan za svaki slučaj. Zašto za svaki slučaj? Jer taj drugi ne bude toliko dobro, ajmo onda još jedan, onda se to pretvori u 17. I nismo mi to imali. Ne zbog trake, jer nismo snimali na traci, više se filmovi, nažalost, ne snimaju na traci, nego smo mi mnoge stvari, odnosno skoro sve stvari, uvežbali ranije. E sad, takođe je bitno da u tom vežbanju se ne prevežba, da ostaviš neke male tajne, da bi na snimanju bilo zanimljivo. A šta zanimljivo. Znači kad reditelj kaže da se ne prevežba? To je ono kao učim dan pred ispit. Ne, nego da ne postane rutina. Svako mora da bude kao da je prvi put u životu i da bi sačuvao to da je prvi put u životu da se dešava taj kadar, onda moraš da sačuvaš i svaki put dodaš neku malu stvar novu koju činiš glumcima taj kadar na neki način malo drugčijim od onog prethodnog i onda im daješ nešto novo i onda oni mogu da glume ponovo. A kako ste ih peckali? To da im je svaki put drugačiji. Fora. Ne znam, sad ne umem ja to da dam primer, kao. Dam ono, ispravi se, malo... sedi pa priči. Ne. Drugčiju indikaciju u kom je stanju, šta osjećaš, šta je u stvari, šta je potekst one rečenice ili replike koju treba da kaže. Mislim, to je sad priča koja je malo suviše stručna da bi ovde o tome pričali, ali daš im nešto novo. Da. Zanimljivo je da je ova vaša knjiga Leto kada sam naučila da letim, inače uvrštena u lektiru za osnovnu školu. Sedmi razred. I da se preporučuje i kao obavezno štivo, ne samo za decu, nego i za roditelje. To je tako ispalo. Ja sam pisala bukvalno za decu 7., 8. razred. To je moja bila ideja. To je taj ideja. Pubertet, u stvari. Da. Taj najosjetljiviji period, je li tako? I najteži pisati te knjige. Roditelji mogu dosta da nauče tom periodu. Pošto znate, kad kažu ja ulazim i dete u pubertet, samo to da preživim, pa onda će se ostalo biti lakše. Da. Pa evo, ja, onda kad je krenula knjiga da živi, još i pre filma, ja sam bila iznenađena da čujem da knjigu čitaju i mnogo mlađi. Ono kao... Šta znači mnogo mlađi pa, ono, kad kaže pisat? Prvog razreda krenu da ja sam ono bila u čudu kao pa šta li razumeju, da li razumeju. I mnogo stariji i srednjoškolci i roditelji i ono sad ta ide na gore, ne znam sad dokle, ali dobijala sam mnogo poruka kada je knjiga izašla od raznih ljudi i evo pamtim, meni tada nepoznata osoba na Messenger mi je napisala hvala posle ove knjige, je neka odrasla osoba, ja sam se pomirila sa svojim bratom s kojim nisam govorila godinama. I ja sam ono u fazonu, ako knjiga jednom pomogle celom svetu. Pa, vi ste jednom prilikom rekli da bajke ne mogu da promene svet, ali da oni koji čitaju mogu to da urade.
Pa ja mogu za sebe da kažem sad u 61. godini da sam naivna i da verujem da dobro pobeđe. Jer mene to ranije bilo sramota. Tako kad oni kaže joj ti živiš u oblacima, to je nemoguće, pa svet je suro. Ne, ja verujem da je svet dobar. I verujem da dobro pobeđuje i verujem da knjige i filmovi i predstave mogu mnogo da učine da ovaj svet bude bolji. Zato što otvoriti neke prozore, nešto shvatiš, nešto ti se poveže i to je ta reakcija kada se izađe iz bioskopa nakon gledanja filma Leto, svi se osjećamo pa, bukvalno, dobro. Čak i da dođete neraspoloženi da odgledate film, film vam popravi raspoloženje i to vas drži kao u stvari, da li to što smo trebali da dobijemo, taj osjećaj, jel to kad se dobro osjećate, osjećaj kao da letite, mislim, pošto... Pa to je negde bila moja ideja, ja to često sa decom razgovaram kad uopšte šta znači leteti. I, evo, i šta im kažete, šta juče, znači? Pa ja njih hoću da čujem. Juče sam baš bila u Zrenjaninu, oni su gledali film pa smo pričali i o knjizi o filmu. Pa oni su rekli, kaže, leteti to znači kad odrasteš, da prelaziš u svet odraslih, onda kažu da se dobro osjećaš, jer ti kada se dobro osjećaš ti si lagan, imaš osjećanje da ćeš poleteti. Tako da mislim da oni neke stvari kad gledaju u filmu da i čitaju knjigu, da mnogo toga razumeju i mislim da mi nekad i podcenjujemo decu, da mislimo da oni ne shvataju, mislim da su oni mnogo mudriji. Možda nisu toliko verbalno jaki, ali kada je opuštena atmosfera, kad su oni na sigurnom terenu, to mislite možete da čuje mnogo više razumeju, znaju nego što da, možemo i da pretpostavimo. Da, i mnogo osjećaju. Oni mnogo osjećaju. A da li ovaj film nekako, svi su rekli, vuče na nostalgiju, na neko vreme kojeg se mi sećamo, pa kad su mnogi u sali videli Hvar, ja mislim da su osetili miris mora. Da li je i to jedna od magije ovog filma, zašto je on bajkovit? Pa su mnogi posle odgledanog filma rekli, Bože, gde smo se mi izgubili u ovom vremenu? Da smo zaboravili na neke obične stvari, na odnose među ljudima, na odnose u porodici. A vi ste nas zajedno sa Jasminkom podsjetili u stvari da je to najvažnije. Ja se nadam da sam uspeo, jer ljudi zaboravljaju da sreću čine skup vrlo malih stvari. Mislim i to kada kažeš šta znači letenje. Letenje znači u stvari kada te nešto ispuni. I kad neka te ispuni ljubav prema, ne znam, nekoj osobi. I ono te mnogo duže drži nego ovaj film. Ali te ispuni. I ti osjećaš da ćeš da odlebdiš. Ispunite pobeda fudbalskog kluba. Mislim, ispunite, može da ti ispuni svašta. I kao balon kad ispuni ono topao vazduh pa on odleti. I meni je glavni cilj bio to. To mi je bilo primarno. Jer onda ako ljudi izađu ispunjeni iz bioskopa, onda usput mogu da se kažu još neke stvari koje će oni poneti sa sobom u glavi ili u srcu. To je ljubav prema prirodi, ljubav prema bližnjima i tako dalje i tako dalje. Ali bez ovoga, ako to nije na emotivnom nivou, nego samo na nivou razuma, nije dobro. Nije dobro. Kad je na nivou razuma, onda čitaš, ne znam, eseje filozofske ili sociološke ili tako nešto. A ovo mora da bude... A to svakako ne može promeniti život. Da. I onda čovek tako kad je ispunjen, on onda može da učini neke dobre stvari. Znači, to je vrlo tačno što Jasminka kaže, ne može film da promeni, ali on može da potakne neke ljude, roman, film, šta god. Da pročitaju knjigu, da razmišljaju, da stave prst na čelo. Tako, to je isto užasno kako važno. Kako je to letovanje sa bakom, koje je u početku bilo, jel smor? Pa jel smor, tako kažu pa da. Danas deca? Je to, kako je to i Sofiji promenilo život? Pa zato što je jednostavno, ja mislim da je i knjiga i film u stvari govori o tom letu koje je jako teško. To leto je u stvari i Sofiji bilo mnogo teško. Tu je puno ona stvar, bolnih stvari doživela, ali to je to što opet su to oni talasi. Posle svakog ima tih teških momenata i radosti. Ima mnogo radosti. I u stvari ja mislim da je to poruka deci. Jeste, život je težak, ali izguraćeš, evo, idemo dalje. Mislim, ono, može da se izgura uz pomoć, ono, podršku porodice, prijatelja, bližnjih, izguraćeš. Ja nekako to je, ja tako doživljavam svoj poziv kao
pisa za decu, da sam ja njihova starija prijateljica. Ja sam sve to proživela i mnogo mi je bilo teško. Ja polazim od toga da je odrastanje teško. Ali evo, može, evo, ali izgurao sam. U svakoj generaciji bilo teško, pošto ja mislim da jest. Mi danas volimo ja da kažemo, da ja u moje vreme bilo to, pa uvek nije bilo teško. Tih mobilnih telefona, pa su sad ta savremena tehnologija toliko pokvarila decu. Da li je? Ja mislim da je svaka generacija ima svoje teške trenutke i bolne. Prosto odrastanje bolno, to je bolno. Mislim, ja nemam tu iluziju da je detinjstvo, mislim, ima trenutke, ali kako da kažem... Srećno i bezbrižno, da, to ste hteli da kažem. Da, ali negde, kako da kažem, stalno je to toplo-hladno, toplo-hladno, i to je život. Ja mislim da je to suština ovog filma. Toplo-hladno, i da, ali da izađeš radostan. Mnogi imaju ono suze u očima sve vreme. Ja prva, tri puta sam gledala pa, film. Pa, znate šta sam primetila? Da su sve deca smejala koje su bila u sali, da su roditelji plakali. Pa da, ali te suze su ono katarza, to nisu suze da si ti tužan, to je ono pročišćenje nekako, jer vidiš život pred očima. Mislim da je to nekako film, po mom mišljenju, koji je najbliži životu od svih koje sam ja gledala. Mislim, stvarno sam objektivna, ne vezujem za knjigu. Nekako da je najviše uhvatio život. Ja mislim da mi to osjećamo kao publika. A film nam nudi taj osjećaj radosti na koji meni se bar čini smo ovo vreme zaboravili nekako. I kakvi vaš, jesmo zaboravili da se radujemo, da, pošto su roditelji danas preokupirani raznim brigama, objektivnim i problemima od onih kako preživeti, da su zaboravili da se raduju, da smeju, da se smeju, da razgovaraju sa svojom decom. To šta mogu, je od toga da. Sad najvažnije? Eto, vi ste dečji pisac, pa sad... Pa znam samo da su deci ti razgovori, kao što sam malo spomenula kad smo sedeli u tom Novom Sadu za tim stolom, koliko smo mi divno razgovarali. Ne znam, jel se sećaš ti tako? To je bilo... Mi smo pričali o najobičnijim stvarima, ali je bilo jako prijatno. Meni se dešava da deca ostanu posle tih nekih 45 minuta. Oni su željni razgovora. Da ih čuješ, da ih pitaš i da oni tebe pitaju. Mislim da deca imaju danas manjak prirode i manjak razgovora. Da su oni željni razgovora. Jel imaju i manjak prijatelja? Pa, možda da. Da. Ne imaju, ja mislim da imaju višak prijatelja da. Zbog društvenih mreža. Mislite na društvenih mreža. Da. Ali, ne, kada kažeš prijatelje, ne mislim na društvene mreže. Onda je teško mislim na prijatelje od, znam, ali od tog mnoštva je onda jako teško da ti zaključiš ko je baš taj. Mm-hmm. Kada si ranije bio u razredu sa 30 učenika i još pored tebe su još dva razreda koje znaš, znači ti od 100 ljudi izabereš dvojicu ili tri prijatelja, a ovde ih ima na stotine kao. Mm-hmm. Onda je vrlo teško sad pronaći pravi koji filter. Onaj pravi, da. Ja čak mislim da nije zaboravljeno ovaj sreće i radovanja, to ne može da bude zaboravljeno. Ali je potisno. Ali ga ima malo. Mm-hmm. Zašto? Život je mnogo brži, čini mi se, nego ranije, odnosno mora mnogo više da se radi da bi uspeo da zadovoljiš ove osnovne potrebe. Nije više ono Marksovo 8 sati odmora, 8 sati, nego nema 8 sati zabave. 8 sati zabave se pretvorilo u 3 sata zabave i to su 3 sata ispred televizora ili kompjutera. I to je zabava. I to ne valja. Naročito ne valja sad kad zaključiš, a ja ne posvećam dovoljno deci pažnje, aj sad sedi da razgovaramo, ne može tako. Ali, mora sve vrlo nežno i polako. Danas se svelo na to, sedi da razgovaramo. A ne može tako. I uglavnom tako. Je to šta si jeo, šta je bilo u školi, ništa. I to se... A greš roditelji, sad vas da pitam, pošto poznajete decu mnogo bolje od roditelja, kada kažu šta je bilo u školi, šta te pitala učiteljica, kakvu si ocenu dobio, šta je najvažnije da vam dete kaže, je li važno da ga pitate, pa kakav si dan imao? Od toga šta je bilo u školi i da li je dobio dvojku ili peticu? Pa evo, ja predlažem u stvari da se zajedno cela porodica, da odgleda film, da cela porodica pročita knjigu, da se knjige naglas čitaju. To su čak isto saveti. Da sedne sad ovako nas, četvoro, petoro, cela, jedan čita jednu glavu, deda čita jednu glavu, unuk čita drugu, mama, i da su svi zajedno tu. Pa sutra nastave. I onda pričaju, jer je mnogo lakše da se dete poistoveti sa likom, nego da sad on kaže, ja sam se zaljubio. To je teško da on izgovori. Nego vidi ovaj glavni junak se zaljubio, aha, jol, sramota ga je, ne sme da kaže. I onda ti krećeš ili iz filma, ili iz knjige
i krećeš da pričaš o junacima. I ti polako onda se opuštaš i otvaraš. I onda... Jeste nekad organizovali, recimo, promociju knjiga na taj način? Kao pa je uglavnom tako i funkcionišem. Da, da se čitaju pa delovi. Funkcionišem. Da, da, ima i toga. To da. Sigurno funkcionišem. Moji sestri i meni, kasnije i bratu, je moja majka svakog jutra dok doručkujemo i spremamo se za školu čitala knjigu. Šta vam je čitala? Čitalo nam je sve, Karik i Valja kroz pustinu i pašumu, Ostrvo s Blagom, Deca kapitana Granta, Pavlovo, Dečaci Pavlove ulice, Slučaj u Oterberiju, ne znam, Karbonel, Kralj mačaka, sve, šta god. I, ovaj, i to je mnogo je bitno. To je najbitnije, jer ovo sedi da razgovaramo, neće ništa profunkcionisati nikad. Mora polako, a ovo je idealno kroz knjigu i onda se malo o tome priča, a ti onda govoriš u stvari mnogo ličnih stvari, ali preko te knjige pa ti je lakše. Ali na neki, jer se time, rekla, neki sporedan time način. Time preskačeš da. Ono što je često, kogod se seti svog detinjstva ili mladosti, lakše ti je da pričaš sa nekim nepoznatim nego sa roditeljima. Pa dobro, to jest. E, da bi ti bilo isto tako lako da pričaš sa roditeljima, ovo je sad zaobilazni put. Ti ne pričaš o sebi, nego pričate o knjizi, a u stvari pričate o vama. O sebi. A zanimljivo je, ovaj, Rašo, da ste vi ili 15 godina prošlo od kad ste snimili ja možda i čak i 17 film. I dosadašnji vaši filmi su govorili o odraslima koji ne žele da odrastu a ovaj u stvari govori o deci koja što pre žele da porastu pa da, ali nije to sad neki moj životni plan sad ću ovakve, pa ne kažem sad ću da je onak... plan mnogo je tako naišlo ja znam mnogo ljudi koji neće da odrastu jednog jako dobro a ova deca koja hoće da odrastu što pre su sva deca. Mislim, ako dobro, se setiš... Dobro, takvi smo bili mi, jesi. Pa ja, samo setiš... da napunim 18, 20, a ovaj, kad uđete u svet odraslih i kad počnete da radite, kažete, jao, kako bi ja voljela sada se vratim u osnovnu školu. I to je jedna od poruka možda, ne, možda važna, ne, možda najvažnija, ali možda i nije da... tranquilo, polako, sve u svoje vreme, uživaju u ovom momentu sad, u toliko godina koliko imaš sad, jer više ih nećeš imati. Nemoj da gledaš, to je, mislim, savjet generalno, kao ono, da li je budistički, da li je kakav, ali živi ovaj trenutak sada. Kao. I mislim da ovo kad kažete, tehnologija kvari, pokvarila decu, nije pokvarila samo decu. Gledajte ljude na ulici, gledajte ljude u kafićima. Ček, možda i više odrasli. Čini mi se da su oni još... I to je bekstvo, to je način bekstva. Ti se zatvoriš u ovo svoje kao što sam ja bežao od dosadne škole, izvinite, školski ljudi. Gde ste bežali od dosadne škole? U knjige. U knjige. Ja sam čitao za vreme časova sam čitao knjige. Ne i stripove, ali i knjige. A tačno danas roditelji obično vole da kažu da deca ne čitaju? E, to je, često mene to pitaju. To je sad floskula jedna, pa, znate opšte mesto. Moj zaključak je da ono što je u vašem okruženju, vi donosite subjektivni. Ja lično samo srećem decu koja čitaju. Znači, mene po Srbiji zovu oni bibliotekari, oni nastavnici, oni učitelji kod kojih je knjiga važna. Ja susrećem decu koja obožavaju knjige, koja su prepametna. Mi po Srbiji imamo, ja to stvarno ono, pouzdano tvrdim, predivne učitelje, nastavnike i decu. Oni su svi ispod radara, oni su nevidljivi. A zašto ali smo oni ih postoje. Onda zanemarili? Ne znam, oni postoje. E sad, ako neko u svojoj blizini ima decu koja su stalno na video, oni će reći današnja deca ništa ne čitaju. Znači, to je poenta što mi nikad nismo radili neko detaljno istraživanje. Mi nemamo istraživanje koliko se čita i šta. To je samo subjektivni stav. Još ću nešto vas pitam. Da li može da čita dete u porodici u kojoj se ne čita? Pa, jako teško. Da li je sve... Teško. Znači, da li može recimo neki dobar sad nastavnik ili učitelj koga ste pomenuli da ga motiviš iako recimo njegovi roditelji ne čitaju ja ili mislim, ne gledaju filmove, sasvim sve jedno. Ne, ali znate šta, ja mislim da je uopšte ta priča o čitanju i ako hoće, uopšte dečjoj kulturi. Ja sam veoma zahvalna sad filmu pošto je moćniji i što je pokrenuo uopšte mogućnost da se priča i o knjigama i o filmu i o dečijoj kulturi, jer kod nas to je prilično do sada, evo da kažem, do ovog filma bilo na jednom niskom nivou, ali sad se pokrenulo i meni je drago. Jednostavno mislim da je to sistemski, znači to je
porodica, škola, biblioteke, nacionalni plan, ministarstvo kulture, ministarstvo obrazovanja, mediji. Znači, to mi moramo svi da se udružimo. Ne može jedan učitelj. I mi uglavnom, kultura za decu opstaje na pojedincima. Gde ste rekli da idete 21. Ajde, Rašu, ti kaže. Ili beše neka skandinavska zemlja? Da, oni mnogo polažu na obrazovanje. Jeste. Oni baš imaju, mislim, imaju i tradiciju, ono pipi duga čarapa i sve, jeli? Ne kažem da mi nemamo, mi imamo možda i jaču i bolju. Pa mi smo talentovani, ono ko umemo, ali nam treba nas malo pogurati možda, finansijski. Pa, da, ne znam, uopšte... Kao, nije samo novac, nego atmosfera cela. Društvo, da, jasno. Da, tako te atmosfera tera da ovako sediš. Pa evo, vaš film i Jasminkina knjiga su nas natirali da se smijemo. Ja samo nadam da će film da natira ljude, decu da čitaju. Da čitaju. To je kao bi bio divan zadatak. Prvo ovu knjigu, pa možda im se dopadne. Jer film ti daje sve nekako na tacni, ti vidiš, čuješ sve, nečiju maštu. Da. Nekih drugih ljudi, a ne svoju. A bitne knjige su zato što ti dok čitaš zamišljaš. I onda moraš ti da zamišljaš jer posle ćeš raditi u životu dobre stvari i život će ti biti mnogo zanimljiviji ako imaš maštu. Ako nemaš maštu, bit će ti dosadno. I šta će da bude na tom festivalu? 21. je festival u Malmeu, to je, rekli su mi, nisam poznavalac dečijeg filma, naročito ne festivala, da je to jedan od najvećih i najboljih festivala za dečiji film. U Malmeu film je ušao u takmičarski program. Dve nominacije. Ne znam koliko ima filmova, ne mnogo. 8, 9, 10, koliko sam shvatio. Za šta ste nominovani? Ne znam. Ja ne znam. Glavna je nagrada, jedna, ova druga ne znam koja. Nije važno, kad se vratite sa festivala, ja mislim da će biti puno razloga da pričamo o tom. Mislim, ja se nadam nekoj nagradi. Nema veze, veći uspeh što... Što idete tamo. Pa jes, kako da ne, kao zato što je to, ako je stvarno to jedan od boljih festivala i ako smo mi u tom najužem krugu filmova, znači da je film nije loš. Ja se nadam da je ovo početak vaše zajedničke uspešne saradnje. Ovo je prvi film koji rađem po knjizi Jasminka Vašoj. Ja se nadam ne i poslednji, pošto ste dosta zanimljivih knjiga napisali kada govorimo o deci. Hvala vam što ste bili moji gosti i ja ću za kraj podsjetiti publiku i naše gledalce zašto treba da odu u bioskop i da pogledaju ovaj film. Čujem da tražiš cool ekipu. Mogu ja da te vodim na sladoled? Na Hvaru je to. Ceo dan sam na plaži. Svako veče bleja do kasno. 1, 2, 3. Zakletva! Drži ovo i ne fantaziraj. Šta je zajedničko Beogradu, moru, Hvaru, smaranju, hrkanju, boli, porodici, rodbini, odrastanju, druženju, fjaki? To su ljubav i uspomene. I ako pročitate knjigu Leto kada sam naučila da letim ili pogledate film, naučit ćete, sasvim sam sigurna, da letite ili da se bar malo podignete od zemlje. Vidimo se sa novim pričama za nedelju dana.